U letnjem periodu zbog godišnjih odmora smanjen je odziv građana akcijama dobrovoljnog davanja krvi, a manje je i organizovanih akcija. U Pirotu je odziv još uvek dobar, kaže dr. Milan Petrović iz Zavoda za transfuziju krvi Niš. On dodaje da se akcije redovno organizuju kako bi se očuvalo stabilno stanje u snabdevanju. Tokom jedne akcije prikupi se od 40 do 100 jedinica krvi. Trenutno su količine rezervi smanjene i neophodna je krv svih krvnih grupa, kaže dr. Petrović. Zato što je letnji period, povećana je, smanjeno se uzima jer je više ljudi na odmoru i to ne rade ustanove, fabrike i to, a potrošnja se povećava, tako da deficitarne su sve. Mi upravo zbog toga i malo povećavamo broj akcija, češće da budemo na terenu, da bi mogli da pokrijemo sve te nedostatke, da obezbedimo stabilno snabdevanje. Dr. Petrović kaže da se potrebe povećavaju tokom leta i zbog većeg broja saobraćajnih nezgoda. Mi smo na jednom koridoru koji znači povezuje na Niši, na tromeđi koridora koji ide prema jugu Grčkoj, ovde ste vi, znači koridoru koji ide prema Bugarskoj, znači saobraćaj je frekventan i ima dosta nesreća. Pravi oscilacije, znači u nekim slučajima kada dođe do nesreće, drastično se duplira ili utrostruči neka krvna grupa, znači potrošnja, tako da dolazi do dnevnih oscilacija, recimo u toku jedne noći 20-30 jedinica iste krvne grupe može da se potroši, to već sutra dan na akcijama pokušavamo da nadoknadimo, ali frekvencija davaoca ne možemo, mi pokušavamo porukama da ciljano idemo na neku krvnu grupu, ali generalno znači frekvencija zastupljenosti krvnih grupa među davaocima je ista kao među primaocima prilike. Akcije dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu redovno organizuju Crveni krst i Zavod za transfuziju krvi Niš. Naredne akcije biće 20. i 27. avgusta od 9 do 16 sati u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici.